и по-сима люди маме день. И я вам зовут Коштидана с дансирама Skywars с Adaki MCM. Йоу, Давиде. Иначе, мало пре смо покушали да играмо. И добили смо double health game, али смо, нажалост, на веома лош начин изгубили свој живот, тако да оно. Сада ћемо покушати да одиграмо добро. Да ли овде има још један чест? Аха, окей, покупили смо сва три честа, то је то найс. Пази овако. Vidiš da smo mnogo blizu, omg, jako sam se uplašio, mnogo smo blizu centra, tako da možemo preći veoma brzo, ali moramo paziti. Da, da, znao sam, znao sam. O ne, gađaju na strelama, pazi, samo se zagradi da se ne desi kao što nam se desilo prošli put. Znači, gađali su nas likovi bovom i onda su nas samo ubili, onako. Čini mi se da nam dolazi lik, da, dolazi nam lik sa drveta, vidi tamo gore. Da, da. Jel možemo nekako da ga skinemo? Možemo da pokušamo, please, nope, rip, okej, ovo se nije desilo. Okej, jedan lik je pao iza tebe, okej, evo ga gore kod mene. Gde? Ne, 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 okej, lik imam polo srca. Pazi, imaš još jednog lika. Lik ima no knock back. Dolazi ti šen lik, ček, gde je ovaj drugi lik? Ja sam jako low. Tu sam. Ostalo mi polo srca, da nemaš lika. Pazi, nemam ništa za healing, ali problem je u tome što sam ja full ladder još uvek. Evo ga ovdje neki regen pot. Koja sreća, brate, da li je moguće? Znači, bukvalno si imao pola srca i našao si regen pot na random mjestu. Na zemlji, da. Wow, okej, moramo da ubijemo likove zašto sam... Evo, itemi, armor, to mi je potrebno. Vidio sam. To mi je potrebno. Okej, više neću biti full ladder. Znači, sad imam samo ladder chestplate. Imaš neki... Ne, odlično, ja sam na spawnu, raidujem spawn. Imaš chestplate bilo koji za mene. Lik! Dolazim. To sam. Šta? Nazad, brate, imao je ovaj... Umra si. Sharpest 2 para. Ok, klinapovaću ga, reci mi samo gde. Moram da mu se osvjeti. Na midu, ima 1,5 srce. Stvarno? Evo 2 srce sad. Ok, doći ću ovde, ubit ću ovog lika. To je to! O, ok, ubio sam ovog. OP mač, OP mač ima. Sharpest 1, samo Sharpest 1. Ne, imaš još jači maš. Još jači maš tu. Siguran? Da. Ne, nema. Ne, to je ovaj drugi lik bio. To je ovaj drugi lik bio. Kontaš? Da vidim jedan dropan mač na zemlji, enchantovan. Znam na šta misliš, to je bio ovaj random drugi lik. Okej, mogo bi da skočim dole, da pojedem Gapple i da skočim na njega. Misliš da je to odlična ideja? Da. Ja mislim da jeste, jer on nije znao da sam tu. To je to, okej, uspio sam da ga ubijem. Samo da on nema neki ender pearl. Okej, to je to. Nice, znači meni bukvalno samo potrebno još power 5 bow. Dva power 5 bowa. Ja sam sad ovdje sam na centru, zar ne? Tako je. Samo da mi se ne desi kao što se desilo u ovom liku, da mi neko dođe iza. Okej, tu imamo jednog lika. Tu imamo dva lika. Ne, oni su team, shit. Skočio ti dole. Mogu da ga ubijem dok je sam. Okej, jedan mrtav. A, fuck. Okej, uspio sam da pobedim, to je to, Davide, uspio sam da te osvetim, nice. Ne mogu da verujem, onaj lik je bio nevjerovatno stekovan sreće, pa sam uspio da ga ubijem. Vidimo dole, go. What? Da, item ne si mi uzeo. Da mi dropa i taj ladder armor. Čekaj, stani. Ti počinješ s armorom, ja počinjem bez. Čekaj, evo ti, držiš sve ovo. I drži jedan pis, evo ti ovako. Daj meni ladder pis. I onda smo super. Evo ti ovaj... Mi najjači pis, odlično. Da, dao sam ti najjači pis. I evo ti ovo ako želiš. Tu imaš kako bi bio... Sad smo okej stekovani, sad smo skoro isto stekovani. Znači sad ćemo da pređemo ovako na centar, da rašujemo. Nice. Niko nas ne... E, ipak nas gledaju. Hteo sam da kažem, niko nas ne gleda. I samo jedan... Okej, ovdje imamo ovako staklo, tako da smo providni. Ja nemam ništa od itema, ne mogu da... Prelazi nam tim, možemo ih rektovati ovdje. Čekaj, imaš blokove, please, samo mi dropi blokove. Nemam, pa to je problem. Okej, lik je mrtav, jedan je mrtav. Skočit ću ovom liku, to je to, skočio sam mu. Mi blokovi, okej, mrtav je, nice. Ne, pali su blokovi, okej, živi su. Preživio sam, omg, mogao me skinuti mnogo lako. E, čekaj Davide, imam nešto za tebe, u stvari ne, ovo je samo za mene bio armor. Ne, pazi. Čekaj, na šta mogu da uradim? Hajde se vratimo nazad, Hoćeš? Ne gleda nas, odlično, fuck, gleda nas, shit. E, njemu dolazi lik, možemo preći dok njemu dolazi lik. To je to? Idemo preko, brzo. Ajde, brže. Okej, na centru smo, nice. Sad samo treba da dođemo. Ima već tim. Već je tu tim. Pazi samo da ne padneš, ovdje ima puno rupica. Oni se penju ka gore. Ne, ovo je mnogo loše. Ali mi ćemo da iskoristimo merdevine, zašto smo pametni, zar ne? Jel koristiš merdevine? Ima na vrhu. E, na vrhu je jedan lik. Jel koristiš merdevine? Ja sam na merdevinama. Da, naravno. Okej, to je to. Ja sam uzeo chest, u chestu nema baš mnogo stvari. Evo ga. Jesi živ? Ne, Daki, umro si. Umro sam. Ponovo. Okej, skočit ću ovom liku na leđa. I to je to, uspio sam ponovo da ga ubijem. Znaš koliko sam ljudi ovdje ubio?
Ja sam zaboravio da nisam imao armora. Okej, pazi ovako, ja ću da skočim dole YOLO. Da uzem ovako ove iteme. I pazi sad ovo. Znači, mogu da stavim ovo ovde. Please, znači, ovo je još jedan game bez tebe. Shit! Znači, sad ću pokušati onako da odigram ovaj game pametno. Kako bi sljedeći game odigrali zajedno. Okej, znači, pazi ovako. Došao ti je lik. Okej, tu su dvojica. Ne, to nije dobra ideja. To nije dobra ideja bila. Vidiš da ne znam ništa, ne znam ništa. Ah, da, baš su onako veoma loši. Ja sam sada full diamond, nice. Imaš kod mene regen pot. Kod tebi imam regen pot, okej. Znači, sada sam full diamond, to je to. Sam, šta se to čuje? Ne, neka voda. Lik mi je bacio nešto. Iznad tebe, ne, dvojica su iznad tebe. Stvarno? Dvojica su gori iznad. O ne, ovo postaje intenz, mnogo intenz. Sad će oni da skoče ovdje, vjerovatno i da me onako reaktuju. Neće, trojica su ti tu, evo ga jedan tu. Znam. Nema armora. Nema armora? Nije baš, ali ono, nije ni full iron. Okej, stani samo malo, znači imam ovdje jedan rage potion, koji ću da popijem. On uništava merdevin, nećeš moći se popneš. Stvarno? Pazi ovako, ja mogu da skočim ovo dvojici na leđa, gledaj sad ovo, imam odličnu ideju. To sam želeo, nice. Nisi ga ni ubio. Nisam ga ubio još uvek. O, ovo je mnogo jak, šta ima to na armoru? Znači, bukvalno mu ne skidam ništa. Please, just, nemoj da crkneš dex. Okej, ubio sam ga, imam dva srca. O ne. Uriđan još. Nešto me udarilo. Ne! Tu ti je lik na merdevinama. Stvarno? Shiftuje, aha. Ne! Fuck! Jako sam low, jako sam low. Tu je, pa i on je low, on je više low. A, on je više low. Ne, bacio mi je poison i sad će da pobegne. Poginuo je. Bacio mi je poison i pobegao je. Koliko moraš biti? Vidiš to, lik povezao dva ostrava, vidiš. Da vidim. Lik je ladno povezao dva ostrava, je li moguće? To sam tek sad provadio. Okej, ja YOLO-em preko ovog, znači mogu me već ubiti 100.000 puta. Gde je on? Uvidi, tamo su dva lika, tamo su tri lika, čekaj, koliko nas je ostalo? Da, tamo su tri lika. Trojica, pa da, sva trojica su tu. Okej, imam tri enderpearla, mogu YOLO-vati. Ajde, YOLO. Pa nemaju ništa ovi, imaju samo pantalone, onako. E ne, sad je refill baš bio. Okej, nema veze. Neću da pređem tamo kod njih. Valjda neću da ripnem. Jedan. O, ipak imaju stvari. Okej, nije me fightovao. Skoči ti, okej, viš jedan. Nema veze, ovi imaju armor. Ovaj ličar ne ima normal. Gde je ovaj drugi? Okej! Ne! Okej, uspio sam da pobedim sa 10! 10 killova, Davide! What? Omg, ja mislim da mi ovo sad bio najbolji game ikad. U ovoj epizodi smo imali mnogo smešnih failova i vidio sa komentara na prošlom Skywarsu kako želite da na kraju klipa stavim failove. To sam nekad radio, ali sam totalno zaboravio za to, tako da hajmo sada da pređemo na failove. Let's go. Davide, pazi ovako, sada ako crkneš, ja ću biti nevjerovatno tužan, vjerovatno ćeš i ti biti tužan. Šta je bilo? On je haker, da, hakuje. Fuck! Buš. Kako si ga trolovao, ja ne vjerujem. Omg. Aj pokušaj da ga ubiješ, mada ne možeš da mu priđeš, znači bukvalno ima... Ne mogu jer ako još bacim... Ele, klik. Gle sad ovo. Da mi si klinapuješ. Šta? Pusti ovo ponovo, molim te. Prelovao si se i umrao. Namerno, aha, imao sam pola srca. Okej. Onako u gužbu da im bacim item u gužbu. I, please, samo jedan. Piši DF u četvr. Samo jedan. Ne, napisao sam HD, fuck. HD. Znači, uzivam chest, prvi put ću uzeti dva chesta i neću dobiti ništa. Svaki put kada ja uzem dva chesta ne dobijem ništa i Daki otvori jedan chest i dobije full iron. Znao sam, to se stalno desi. Okej, daj meni bar ovaj chest. I u chestu dobijem 64 strele. Ah, okej, čak nemam ni bloku, imam 16 bloku. Šta? Pao si, mapa je također ekstra za rašovanje, zašto su onako islandi baš dosta blizu spona, tako da ćemo samo da uzemo što više ovih iteme iz chestovi da samo rašujemo. Davide, dođi da ti dam iteme. O, pa ti si uzeo sve što si mogao. I, pa, okej, bar sam uzeo weapon ovog puta, nice. Bar sam uzeo weapon, znači imam samo 8 blokova, imam ipak 16 glass blokova, to uvijek zaboravim da vidim u inventoriju. I ovdje imamo tim koji očigledno ne želi da pređe preko, ali mi možemo da dođemo ovdje dok nas niko ne gleda. Ducky MC, dođi. Ducky MC. Prešao na... Jesi prešao? 4 srca mi je skinuo iz jednog bow hita, ja sam mrtav skoro.
Okej, imam ovdje Rag Potion, najse, živ sam. E sad, imam samo full leather da vidi ovo. E, ovdje, dođi, slobodno. Ali ovo je bukvalno no armor. Znači, ne znam šta da radim. Ali nemam baš armora, ali ne vezi. A, pa ja sam mrtav ako me hituju još jedan put. Dođi. A, okej, živ, mrtav sam. Bravo, David. Ovo je najbrži double kill ikada. Zašto si ja... Lajkuj ovaj video, ljutiš ovaj smeh slušati cijelu noć. Inače, jedan lik te je gađao, mislio da će da te ubije. Što pokušavaš, Daki? Šta? Failovo si! Failovo si, rip! Rip! Drže! Stignem nikad u ovu vodu. Zagledat ćemo se u vazduhu. Okej, rip. Kikovalo me, kaže, flying or related. Ok ljudi, to je bilo to od ovog klipa, ja sam nadam da živjeli, ako ja se obzirom stavite like mislim u sljedećem klipu, David je nestao, tako da ovaj klip moramo završiti sami. Pozdrav!